školsku 2019. 20. je planirano da gimnazija upiše dva odeljenja društveno-jezičnog smera, 60 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, 30 učenika, jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera koje sluša deo nastave na francuskom jeziku, takođe 30 učenika, i jedno odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Sva specijalizovana odeljenja imaju 20 učenika, tako da je planom upisa i ovde planiran taj broj. Prijemni ispit je gotov. Za specijalizovano odeljenje za bilingualno i za informatičare je bio negde u maju. 25 njih je položilo prijemni ispit za bilingualno odeljenje i 14 za informatičko odeljenje. Ja se nadam da ćemo mi upisati, siguran sam prosto da ćemo upisati odeljenja, jer smo prethodne godine, recimo, u bilingualnom odeljenju imali po 18 učenika, minimum je 15 za obično odeljenje, klasično, koji imaju 30 učenika, a ovo drugo informatičko odeljenje, znači tu je kvota 20, tako da je 14 učenika sasvim dovoljno za formiranje odeljenja, te s te strane nema bojazni. Čini mi se na osnovu onoga i na osnovu onog broja učenika koji su dolazili na pripremnu nastavu da raste interesovanje za društveno-jezički smer koji je nekoliko godina unazad bilo palo. Mi smo upisivali naravno svih 60 učenika, ali čini mi se da je sad malo veće interesovanje za društveno-jezički smer. Juče je bilo, čini mi se, u medijima sad, da je, recimo, filozofski fakultet, recimo, u Nišu trenutno najpopularniji. Možda je to neki sad trend, menja se, naravno, iz godine u godinu, pri čemu je veliko interesovanje, naravno, i za informatiku. Tako da mislim da nećemo imati, nikad nismo imali problema do sada sa upisom, naprotiv, imamo čak nekoliko odeljenja gde smo morali da tražimo saglasnost Ministarstva prosvete sa preko 30 učenika.